ja nisam. O, šta to miriše? Pa otvorite to već! Ovo su buba švabe? Bez panike, uzimajte kartice! O ne, samo ne to. Da li ti je tužno? I meni je. Jesti buba švabe, to je užasno. Ali ja neću morati da ih jedem, dobro je. O, mamice, plašim se. Dođite ovamo, kome govorim? Pobegli su. Nećete pobeći od mene, eto vam! Što? Jesi li izgnječio buba švabu? Oh, Bože, kakav užas! Ne plači, Tugo. Bez njih teo nikoga da uvredi. Zapravo htio sam. Dobro, sad ću probati. Ne, ovo jelo nije za mene. Tugo, sve će biti super. A dakle, ne boj se, buba švabo. Sad ću te brzo izlečiti i bit ćeš u redu. Aha, spremna sam. Sad ću je reanimirati. I udarac. Eto vidiš, Tugo, jesam ti rekla? O ne, kako to? Nije uspjelo. Moram da pokušam još jednom. Obavezno ću uspjeti. Aha, pa šta je to? Ništa ne pomaže. Ne brini, Tugo, uspjećemo. O ne, kakav užas. Šta? Radost, uradi nešto! Sad ću. Eto, vatra je ugašena, ali buba švaba izgorela. Sada moram probati ovaj ugalj. Dobro, sad ću. Ne, molim te, nemoj da je jedeš. Jadna buba švaba. Mogu li ja? Ne, plašim se. Ma hajde već! O da, ja baš volim ljutu papriku! Ha. Brzo uzmite kartice i hajde da je probamo! Kako to? Propuštamo ovu rundu! Besan sam! Jao. O ne, izgleda da ću morati da jedem ljutu papriku. Dobro, ja počinjem. Sad ću polizati. O, znate, to uopšte nije ljuta, super! Kako nije ljuto? Hajde, probaj bolje! Eto, izvoli! Baš ti hvala. Let's go. Dobro, sad ću polizati malo. O, ne! Kako ljuto! Gori mi iznutra! Treba mi pomoć! O ne, mi nemamo vode, šta da radim? O, napunila sam čašu. Radost, izvoli. O, baš ti hvala, ti si najbolja, Tugo. Da, super. Ne želim da te plašim, ali sad je tvoj red. Jao, mamice. Ja se mnogo plašim. O, kako ljuto. Osjećam vatru u ustima. Čekaj, imam ideju. Hajmo. Ćao, devojke! Ovo ću i ja pojesti. Obožavam papriku. Polako, sad ću ti pomoći. Eto, je li ti lakše? O da, kakvo olakšanje. Baš mi je drago. Bez je ponekad tako smiješan. Dali su nam marshmallow, super! Ja ližem, ekstra! Ja sam imao sreće. A ja nisam, to je tužno. Danas je najbolji dan, baci packu bez. Tugo, imat ćeš sreće drugi put, ne brini. Ja obožavam marshmallow. Pogotovo marshmallow na štapićima. Mogu da uzmem više i da uživam. Da? Super, samo treba da ispečem to. Što? Ajde, pokaži kako se ljutiš. Odlično to radiš. Dobro, smislit ću nešto. Ideja. Bese, toliko te volim da čak imam i tvoju sliku. Samo mislim da nešto nedostaje. Da, tako bolje. Što to radiš? Kako si smela? Ne, ja uopšte ne izgledam tako. Eto, to si ti. Odlično, a evo i vatre. Super. Ups,
Izgleda da sam pretjerala. Sve izgorelo. Ne zaboravi da poližeš to, drugarice. Ojoj. Uj, to je baš gorko i odvratno. Izvoli. Miris mi se sviđa. O, da. I ukus je dobar. Hoćeš? Neka, hvala. Ja ne smem. Tugo, hoćeš da otvoriš? Ne, plašim se. Opet ja, nema šanse. Dobro, ja ću. Wow, sladoled! Ha, super! Hej, ljudi! Da li ste možda zaboravili na kartice? Izvoli, Bese, ovo je za tebe, Tugo. Da vidimo. O, kod mene ništa. Pa nema veze. O, drago mi je. Super, odmah ću da krenem. Hej, ja sam prvi. Skloni ruke. O, kako lep sladoled! Ups, izvini, slučajno sam. Ja obožavam sladoled. Pogotovo sa bananom i jagodom. A da li ćeš ostaviti meni? Pa dobro. Hej, Tugo, smiri se, ja ću sve da rešim. Hej, Bese, a da nisi možda zaboravio na nekoga? Daj ovamo sladoled. Ne može. Izvoli, Tugo, jedi. Hvala, Radost. Čak se i ne sećam kada sam posljednji put jela sladoled. Baš je lep, ali ostalo mi je hladno. Jao. Tugo, da li si u redu? O ne, smrzla se, šta da radimo? To se lako može popraviti. Izvoli kapu. Pa, da li ti je postalo toplije? Čudno, to obično uvek pomaže. Znam šta da radim. Hej, Bese, kako si? Šta je? Hoćeš da me opet iznerviraš? Ti si tako smešan, bu, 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 bu. O, da, kako toplo. A zašto imam kapu? Super, vratili smo Tugu. Baš mi je drago da te vidim. Hvala ti, Bese. Da, drago mi je da pomognem. Čekajte, eci, ti si malice. Oho, kakva lepa i čupava torta. Šteta. O, da, tako sam srećna, super. I ja, malo. Hajde, počni, Tugo. Wow, a meni se veoma sviđa ovaj desert. O, tako je ukusan. Ne preteruj, nemoj zaboraviti na mene. O, čini se da je to bilo grubo. Nemoj biti tužna, Tugo. Hajde, veselije. To neće pomoći. Ma daj, ovo je zabavno. Hajde, pevaj sa mnom i... Tužno mi je. Koliko da čekam? Dobro, uzmi tortu, nije mi žao. Baš ti hvala, Radost. Tako si dobra. Kako to radi, ne razumem. Dosta! Ne mogu više da čekam, prijatno! Ukusno, sada razumem zašto se Tuzi toliko svidela ova torta. Hajde da vidimo ko će da otvori papir, kamen, makaze i... Ja ću otvoriti. O, da li to dizalica? Čekaj, Tugo, a zaboravili smo na kartice? O, ti si imala sreće? O, a ja ne baš. Kako to? Izvinite, ljudi. Ja moram pojesti tortu. Vrlo rado. A mogu li ja biti prva? Hvala. Jao, ne mogu da skinem omot. Šta je to? O, uspela sam, dobro je. Prelepo, sviđa mi se. Sad ću povratiti. Jao, Tugo, da li ćeš skoro završiti? Izgleda da si se malo zanela, dosta. Jao, lizalica se zalepila za kosu. Ne mogu da odlepim. Radost, pomozi mi. Sad ću. Vučem. Uspela sam. Eto, prijatno, Bese. O ne.
To je moja kosa. Moram da je vratim na mesto. Ja sam tako gladan. Računajte da ove lizalice više nema. Eto, sve sam pojeo. Ha, jako smešno. Opa, društvo, sad ste dobili nudle. Mike ima najjeftinije nudle. Britney ima žele nudle Haribo. A Jane? Nevjerovatno, to su zlatne nudle sa pravim zlatom. Mike, ozbiljno? Ja sam takve nudle videla samo na smeću. Ja mislim da su baš dobre. Samo što su čvrste. Moj zub. Ojoj, ispao je, kakva šteta. Ali nema veze, svakako ću pojesti ove nudle. Joj, kako boli. Znate šta, prelazimo na plan B. Neću da lomim nudle, nego ću samo da ih skuvam. Napolju je taman kiša. Sad ću skupiti vodu. Odlično. Nije loše, ali treba mi više vode. I sedit ću svoju majicu. Da, tako je. A sada mogu jesti. Njam. Fuj. Ma dajte, to je veoma ukusno. Ostalo mi još malo na licu. Ja sam završio, ko je sljedeći? Hoću ja. Ja obožavam žele nudle. Tako da ću ih rado pasti, ali neću jesti štapićima, nego električnom viljuškom. Ona će sama namotati nudle i neću morati da se trudim uopšte. Da, savršeno. A sada mogu probati. A šta ako pritisnem ovdje? Mike, što si uradio? O ne, sve se razletelo po sobi. Izvini, Britney, nisam hteo. Žao mi je. Kakav užas! Ne brini, sve ću skupiti i mogu čak i pojesti. Strašno! Ostala je samo jedna nudla. I ona je bila baš ukusna. Dakle, sad je moj red. Kao što vidim, vas pitana sam ovdje samo ja. Stavit ću salvetu, uzet ću štapiće i mogu probati svoje divne nudle. To je veoma ukusno. Jao, Jane stalno pravi nešto od sebe. Da? Baš me briga šta vi mislite o meni. Ja sam najbolja. A ovaj ukras mogu staviti na sebe. Sada izgledam još skuplje. Hej, što bacaš salvet u mene? Sad ću ti se osvetiti. Imam magnet. Tako ti treba. Šta se dešava? Ovo nisam očekivao. O ne! Moja divna kosa! Kakva sramota! Da, sladoled! Ja sam dobio sladoled sa Sunđer Bobom. Super! Ja imam najskuplji sladoled na svetu. A ja imam kornet sa sladoledom. Obožavam ga! Ja ću početi. Da vidimo. Jao. On izgleda sasvim drugačije nego što je nacrtano na pakovanju. Ali to nije problem. Bitan je ukus. A moj sladoled je baš ukusan. O da. Ukusno, ali malo. Britney, hoćeš mi dati svoj sladoled? Što? Nemoj ni misliti. Ovaj sladoled je samo za mene. Obezbeđenje? Halo? Neko pokušava da mi ukrade sladoled? Gospođice, ja sam ovdje. Pođite sa mnom. Ali ja želim da poližem sladoled. Konačno mogu uživati u sladoledu na miru? Kakva si cicija, pustite me! Da, prelepo. Dobro, neću više. Poverovao si! Ne, pustite me! Samo ću da lisnem jednom. Samo jednom. Izvini, Mike, ali ja sam već sve pojela. Možete da idete, hvala. Baš ste bezobrazni. Naljutio sam se na vas, ne diraj me. Jeste li završili? Onda je sad moj red. Moj sladoled se mora jesti samo kašikom od zlata. O da, izgleda posebno ukusno. Priznajem da ništa ukusnije u životu nisam jela. Mada koga ja lažem? Takav sladoled jedem svaki dan na svoj jahti. O da. Mogu probati sladoled, Jane. Mike, jesi li normalan?
Ne diraj moj sladoled svojim prljavim rukama. Jao! O ne! U stvari, o da! To je veoma ukusno! Konačno sam ga probao! Ljudi, povraća mi se! Kakav je ovo užas! Neću da jedem to, nema šanse! Kako slatku tortu sam dobila, jedva čekam da je probam. Britney, vidi moju tortu! Izgleda da je ona jako skupa! Ova torta je za mene! Što bi, to je moja torta, a tvoja torta ispred tebe. Hajde, jedi je. Kako ste bezobrazni? Ali šta da se radi? Moram je probati. Kakav užas, ne, ja ne mogu. Čekajte, pa ja imam svog butlera. Butleru, dođi. Ovo moraš pojesti. Šta ti nije jasno? Ovo moraš staviti u usta. Jel ti jasno? Shvatio sam, sad ću sve uraditi. Nikad nisam vidio da gospođica Jane tako nešto jede. Dobro, otvorite usta. Kakav užas! Šta si uradio, glupane? Beži odavde! A vi prestanite da se smete. Britney, sad ti. Okej, vrlo rado ću probati svoju tortu. Odseći ću sebi komad. Ona je čak i unutra roze, prelepo. A ukus je još bolji. Neverovatno. Blago njoj. Želim da budem još komad. Ova torta se bukvalno topi ustima. Prezadovoljna sam. Britney, požuri. Maj, nemoj mi smetati da uživam. Neću nigde da žurim. Jedva čekam da probam svoju tortu. A šta da ti radim? Sad čekaš malo? Gotovo. Ne mogu više da čekam. Jedi. Hej, Mike! Pokvario si mi šminku? Gotovo, sad je moj red. Konačno mogu da probam nešto skupo. To je zaista ukusno. Predobro. Znate šta? Ješću ovu tortu rukama, baš me briga. Pravo zadovoljstvo. Mike, to je nekulturno i prestani da bacaš tortu u nas. Ja sam već prejeo. Imam još ceo sprat. Juj. Mike je tako smotan. Baš tako.